jednoj od pesama kažu da sa zidnog kalendara otpadaju dani I da je vremena sve manje. Ovaj dan je posvećen njima, oni se zovu Goribor. Ovaj bend iz Bora je objavio svoj album za hrvatskog izdavača I tek nakon toga postao primećen u Srbiji. Kraj osmog razreda, krećemo da sviramo. S.T. Bubanj, ja gitaru. Kako smo rasli mi, tako se I bender razvijao. Lagano krećemo da sviramo neke live nastupe po Boru, naravno, gde bi bili I tako. Uglavnom, negde 96. smo počeli malo zbiljnije da radimo I da to sve snimamo. Govorim o propastu. Propast ovog društva u zadnjih 10-15 godina, znači šta se sve izdešavalo I to, u principu, evo, gde smo sad, ništa se nije značajno promenilo. Govori o Boru, o toj nekoj situaciji, Boru I, u principu, ništa neće nešto značajnije da se desi u narednih 10-15 godina. Muzika je bluz, to I treba da bude bluz. Mi sviramo tu neku muziku koja, šta znam, ima tu, znači, nekog nasleđa iz, ne znam, do onog prvobitnog bluza do današnje, znači, trip-hop, čak I neke dance scene. Imamo ugovor za još dva albuma sa Dancing Bearom zagrebačkim. Imamo nove stvari. Ovaj sledeći će biti, ja se nadam, do kraja godine. To je neki plan I ovako porno neke svirke. I znaš kako nam je bilo na egzitu? Moraš da vidiš slike. Ček, ček, nije ovde? Aha, evo je. Ovo je na samom dolasku, slikom s mosta, tvrđava izgledala svetski I gužva je bila svetska, ali ne veze, vredelo očekanja. E, ovde smo se malo odmorili, ovde smo pili, jeli, ovo su neki čobani budale, I ovo, I ovo, I jao, vidi ovo, svitanje, najromantičniji deo večeri. I na kraju smo naravno završili na chill out stage-u. I to ti je to, moram da palim, evo ga bus, ćao! Ćao, ja sam Čika Piti iz grupe Goribor. Vi gledate Exit u pokretu I slušate pesmu Kosam. Rad Goribora definitivno predstavlja iskorak u odnosu na novu srpsku scenu, a da li će to I Srbija primetiti, vreme će pokazati. State of Exit predstavlja Cinema City, Film and Media Festival. Od 6. do 14. juna u Novom Sadu. Cinema City. Preko 135 filmova internacionalne produkcije u 4 pokrivena I 3 open-air bioskopa. Plus, koncerti, žurke, predavanje I izložbe na više od 20 lokacija. Cinema City od 6. do 14. juna. Novi Sad, ceo grad je bioskop. Exit. Cinema City.